galeriju Kulturnog centra Laza Kostić Sombor. Večeras imamo posebno zadovoljstvo da vam predstavimo dela umetnika iz Beograda, Miodraga Ristića, koji je večeras sa nama, što nam čini posebno zadovoljstvo. Potpuno ubeđen da slikara koga predstavljamo večeras likovnoj publici ne treba posebno predstavljati zbog jedne zaista zamašne i svakog respekta vredne umetničke biografije. Ja ću pre nego što nam se obrati umetnik prepustiti reč Tanji Dimitrijević, urednici likovnih programa u našem kulturnom centru, da nešto više kaže o samoj izložbi. Želim vam dobro večer i smatram da je divno iznenađenje stati ispred slika, objekata Miodraga Ristića. Povuče vas ta vibrantnost i prosto osetite da polako vas uvlači u svoje ili možda vaše dubine. Tehnički oni su u stvari objekti zato što osvajaju prostor u trećoj dimenziji. To su slike koje u stvari, osim što negde dopuštaju da utonemo u to centralizovano smešteno jezgro, a zatim opet i vibrirajući tok linearnosti, gde se u stvari i površina i linija nalaze u jedinstvu, a sa druge strane opet stvaraju dinamičnost u svom koloritu. Možemo govoriti i o apstrakciji, možemo govoriti i o objektivizaciji istovremeno, a možemo govoriti i u stvari i o optičkoj umetnosti koja u stvari svojim kretanjima i prožimanjima u stvari onih elemenata koji naravno stoje u diskursu. U stvari govorimo istovremeno i o površini, a opet govorimo i o trodimenzionalnosti i o jezgrovitosti. Imamo utisak u stvari da se ideja centralizovala i da nas privlači i da nas polako i duboko uvlači u nas same sa svim onim promišljenjima koja se jedne strane umetnik pruža kao neko ko naravno razmišlja o umetnosti kao esenciji, a sa druge strane dopušta nam ili nas jednostavno poziva da se bavimo lepotom onih dobrih misli koje nam ove slike pružaju. Da bi nam bilo još jasnije ili da bismo još otvorenije posmatrali ova dela, ja pozivam gospodina Miodraga Ristića da vam se obrati i da jednostavno još više dopremo do onih dubokih misli koje slike izražavaju. Meni je jako posebno drago što sam ovde u Somboru i što moj kolektor u predivnom gradu i u predivnoj galeriji izlože i naravno u društvu i predivnih ljudi koje sam ovde sretao i koji danas, i večeras sreću. Što se tiče samih dela, ja ne bih hteo da vam sad držim neko predavanje, to bi bilo i suviše, tako? A koleginica je već iznela dosta od toga. Ja bih ovako rekao neki par rečenica koje bi eventualno mogli da objasne eventualno malo bliže ili dalje, pošto čak i možda i koleginica bolje nešto opisala nego ja. Znate, nikad se nije adekvatno uvek kad umetnik tumači sebe. Možda, ja uvek se setim čuvene Wittgensteinove reči u početku beše slika, a mi nas je slika varala. Što bi to u suštini značilo u mom smislu, ne Wittgensteinovom? U smislu da slika uvek ima neku iluziju, a ta iluzija može biti ovakva ili onakva. Znate, vi kad priđete ovim slikama iz daljine i pogledate, vidite jednu ravnu površinu koja je jednobojna. Onda kad prilazite bliže, on vas polako počinje analiza te površine, da tako kažem, da ne kažem dekonstrukcija, kao tu potrebnu reč koja malo i nervira. Onda vi ulazite u neki kolorističku, ta monohronija koja je delo iz daljine, a delo se pretvara u koloristički razigranost. A onda kad pogledate tu kolorističku razigranost i linearnu igru,
odjednom polako se otvara i prostor. A onda vas taj prostor, kao što je Kovrinca rekla, privlači unutra, znate, središte tačka, to je nešto što je ono unutra, to je uvek ono što uvijek postavljamo sebi pitanje, znate, još od vremena se postavlja šta je to unutra, šta je spolja i tako dalje. Ovdje imate jedan moment isto koji je jako zanimljiv, a to je obrnut proces. Vi imate ono što je stvarno odjednom izgleda po početku izgleda kao iluzija. Onda ga otkrivate kao stvarno i obrnuto. Tako da imate jedan obrnuti proces koji je dinamičan. Ostalo ne bih sada ulazio u neku dalju analizu, jednostavno slike su tu, one bolje govore nego ja. U svakom slučaju hvala vam što ste došli i želim vam ugodan večer.